Danas je sreda, 28. novembar, juče je ceo dan padala kiša, tako da mi je faktički ceo jučerašnji dan propao, osim što mi je stiglo gvožđe, jedna pozitivna stvar. Budući da je potrebno praviti armaturne korpe svuda okolo na serklažima, također naručio sam i 80 kvadrata šestice armaturne mreže koja će biti postavljena gore na ploču kako bi nju dodatno učvrstili. Juče mi je bio jedan čovek koji dovozi gotov beton sa pumpom i vodili smo diskusiju šta i kako i kuda bi moglo. I postoje dve varijante i nijedna od njih nije baš sjajna. Ja sam u svojoj glavi stvorio takvu sliku da pumpa recimo doveze 8 kubika betona, pošto navodno njihova toliko može da doveze, i da ona stane kod mene na ćupriji. I onda naravno preko kuće da se pusti crevo i da se tu gotov beton ispumpa. Međutim, kako mi je rekao taj čovjek, to nije izvodljivo iz razloga jer njihova pumpa ima mogućnost da ispusti to crevo samo 28 metara, što nije dovoljno za ovaj moj ovde objekat. Također napomenuo mi još jednu stvar, da on kada donese 8 kubika betona, on sve ukupno ima oko 40 tona i rekao mi je da će beton ispred kuće 100% popucati, što i nije neko rešenje. Također druga stvar jeste da probamo nekako da uđemo kroz komšijsko dvorište pa da iz bašte dođemo ovom, međutim tu je svuda blato i ja iskreno ne znam da li bi se on zaglavio, da li ne bi, a opet druga stvar jeste da kod njega smeta orah, jedna debela grana. Malo je nezahvalno da tražimo od komšije da odsečemo granu samo da bi pumpa ušla kod mene, tako da je to jako diskutabilno kako ćemo i šta ćemo. Iskreno mislim da možda čak i neće ove godine to raditi, da ćemo to ostaviti za proleće pa ćemo onda pronaći neko možda bolje rešenje. Ali pored toga može da se radi, danas je ok vreme, poprilično je hladno, ali pošto su stigle armature, odnosno betonskog gvožđa, ja sam odlučio da krenem polako sa postavkom korpi okolo zidova svuda, pa ćemo eto da vidimo kako ću ja to da uradim. Ali naravno da spomenemo SCDK. Registrujte se brzo, lako i jednostavno. Na ovom sajtu inače možete preuzeti igrice, operativne sisteme i raznorazne programe po veoma povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete, da kliknete na određenu igricu, operativni sistem ili program koji vam treba, iskoristite promotivni kod koji je VE8 i imat ćete mali popust, koji nije nešto, ali svaki popust dobro dođe. Dakle, Windows umjesto $16 platit ćete konkretno $13. Platite PayPalom, Master karticom, Visa karticom. Odmah pri kupovini na vašem nalogu pojavit će se ključ za igricu, operativni sistem ili program i jednostavno sakupljajte poene i očekivat će vas još raznorazni pokloni. Kako su meteorolozi najavili, naredna 3 dana će biti temperatura i do 15 stepeni, što je odlično. Međutim, ja sam obećao da ću ići jednom prijatelju nešto da pomognem, neku fasadu da uradimo, a on isto došao meni ovde da pomogne, tako da ćemo najvjerojatnije kod njega iskoristiti 1 ili 2 dana. U svakom slučaju danas ću krenuti sa postavkom ovih armatura. Dakle, ovdje imamo 10 armatura, imamo 12 armatura, imamo šesticu, naravno, mrežu. 12 armature sam inače uzeo po meri koliko je širina zidova, znači konačna spoljna mera od početka do kraja, nekih nepunih 5 metara. I ove šipke će biti postavljene dve jedna do drugi i one će imitirati kao neku skrivenu gredu. Međutim, ja ovdje nisam pravio skrivene grede i ove šipke ćemo postaviti ovdje naspram ovih vertikalnih serklaža i onda će na to doći šestica armatura. Ne bi trebalo da bude nikakvih problema, sad ukoliko dođe nekog zemljotresa, ko zna, jel da? Ali ja sam ovo sve radio onako nekako na pamet i dosta toga i ne znam i sljedeći put nema šanse da bez nekog projekta krenem u bilo kakvu izgradnju. To je znači pod obavezno, to je moj savjet da i vi ne radite ukoliko je neki malo komplikovaniji objekat u pitanju. Na licu mesta pravimo gore armaturne korpe i provlačimo ih kroz one binore koje vire na krajevima. I tu je bila jedna situacija koju sam prekjuče rešavao, a sad ću vam i to pokazati. Ok, kao prvo, šta sam ja juče radio? Možda možete primetiti ove ovde parčiće, ova ispuna je sečena na pola, ova na trećinu. I uglavnom sečeno je tako kako je zid zahtevao. Mi kada smo postavljali monte,
odlučili smo da na početku postavimo koliko treba, jel da? Tačno na ivicu zida, međutim na kraju kako nam se potrefi i na kraju ispalo je da može skoro cela da stane, pa smo ukrali malo sa jedne strane, malo sa druge strane, međutim od zida je ostalo nekih 10-11 cm, što opet nije dobro za buduće uzengije i za tu armaturnu korpu koja tu mora da dođe. Onda sam ja došao gore, to je bio ponedjeljak i ceo jedan dan sam proveo u seckanju i podskraćivanju ovih ovde monti da one dođu tačno na ivicu zida. Takođe ove binore sam podskratio, odnosno ove brkove da se tako izrazim, koji su virili izvan zida i sad smo dobili taj neki pravac da tu može bez problema da se uradi armaturna korpa i naravno taj serklaž će biti širine skoro 25 cm, tačnije toliko i treba da bude. Dakle, situacija sa ove strane je 24, dok ovde imamo 21, skoro 22. Uglavnom, preko 20 je to sigurno. 22, ovde 24. Dakle, to pod obavezno. Onu jednu sam tamo zaboravio da podskratim, tako da ta jedna treba još da se odseče. Ali dobra stvar je što ove monte ne pucaju uopšte, dakle seku se sa velikom brusilicom, sa vidijom ovaj put i kasnije te parčiće mogu da iskoristim tamo gde zahteva toliko da se ubaci. Što se tiče uzengija, one su 10 puta 15 cm. Možda sam ipak trebao uzeti 15 puta 15, ali nisam računao kako će sve ovo da ispadne gore, ali trebalo bi da bude bar 15 puta 15. U svakom slučaju vi napišite u komentarima. Stavljat ću ih ovaj put na svakih 25 cm, dakle neću stavljati na 20. Imam nekih 200 komada i to je sasvim dovoljno za ovu ovde površinu gore. E sada, mi ćemo prvo stezati šipke u gornjoj zoni, a u donjoj zoni ćemo ih provlačiti tako da one prođu kroz ove ovde binore koji vire na krajevima. Morao sam da zamenim rukavice jer u onim nemam uopšte osjećaja. U svakom slučaju, ovo će mi možda više vremena oduzeti nego dole da sam pravio, ali jednostavno ovako mora. Ili možda eventualno dve strane da se urade dole, a ostale dve kad se ovde provuče pa na licu mesta. Prvih 6 metara korpe je spremno. Uzengije sam stavljao na nešto malo više od 25 cm, možda ima čak i 30, ali sam isto ovu armaturu učvrstio i za binor koji viri, tako da faktički ispada kao da ima i na 20 cm ojačanje. Takođe provukao sam i četvrtu šipku, nije bilo problema, međutim možda su uzengije trebale biti malo veće. Uzengija, odnosno armatura, treba da budu u tom nekom jezgru betona, što će ovde biti svakako slučaj. Ali možda za nijansu malo veće su trebale biti kako bi se donji deo možda oslonio dole, ali okej, nije ni ovo loše. Nastavljamo dalje sa drugih 6 metara i isto ovo treba da preklopimo i sa druge strane, međutim ove poprečne to mogu možda i dole napraviti, nekako čini mi se da je lakše, a i tu nam ne vire oni brkovi, da se tako ponovo izrazimo, od 5 gredica, već imamo redovan zidić. Tako da, u principu to je to. Malo je nezgodan posao, poprilično je hladno, naročito na nogama, prsti još i rade donekle posao, međutim na nogama je malo hladno, ali ne damo se, tako da nastavimo dalje.
Ok, kako napredujemo, 12 dužnih metara korpa je gotovo. Planom je danas da isteram do kraja, tamo na one parčade od 3,5 metra ću moći ovdje da uklopim. U principu na svaki 25 i 30 cm ide po jedna uzengija i što se ovog sastava tiče ubacio sam još pola metra da ulazi u drugu. To stoji poprilično čvrsto i kada tu dođe betonska greda od 20 cm, taman je u sredini betona ova korpa što i treba da bude. Za danas toliko, sad je negde oko 4 sata, odjednom je samo zahladnilo, mada velika i količina vlage u vazduhu i na kameri je počela vlaga da se vata. Tako da za danas toliko, jedna strana je kompletno gotova, nastavimo posao sutra, a zadovoljan sam kako sve to izgleda i u principu sutra ćemo krenuti drugu stranu da radimo, a ove ovako popreko to mogu i dole da uradim jer tu nema potrebe da se zavlače šipke između binora, ali tako, odnosno fert gredica. Drugi dan, pošto gore poprilično dobro duva vetar, odlučio sam da ove armaturne korpe koje idu popreko uradim ipak dole jer tu ne vire oni brkovi, odnosno binori iz fert gredica o čemu smo juče pričali, tako da ću to dole uraditi i kasnije postaviti gore. I onda faktički posle toga će ostati samo ona strana do komšije. Nema danas padavina još uvek, za sutra i prekosutra kažu 17 stepeni, tako da se to mora iskoristiti maksimalno. Krenula je neka kiša ili susnežica, šta već, da smara užasno. Mada kako vidim, oni ljudi tamo podižu dalekovode, pa zašto onda ni ja ne bi mogao da radim. Ali ću kameru ostaviti sa strane, pošto nije baš pametno da ona kisne kao i mikrofon. U svakom slučaju, nastavljamo dalje. U principu, jedan delić bi trebao da bude gotov danas, koliko naravno ovim tokom bude nastavila kiša da pada, mada koliko vidim zadržava se. Kiša se spušta sve jače i jače, tako da ne vredi da radim uopšte. Ne želim jednostavno da radim, ne moram. Ove nedelje, od 4 dana, danas je četvrtak, inače sam radio možda 2 dana ili dan i po, jednostavno vreme nije dozvolilo. Eventualno sutra, ukoliko ne bude padalo i preko sutra da uradimo nešto, ovi naredni dani jednostavno ne obećavaju. Iako ne najavljuju sneg, ali opet nije to to. Nije to to kad vi radite sat vremena, sat i po, tu nema napretka, a opet nekako kao da sam izgubio dan. U svakom slučaju, ovim ćemo završiti ovaj video, iako ništa nešto veliko specijalno se nije desilo, ali eto, videli ste postupak. Čim bude vreme dozvolio, ja ću to nastaviti, uradit ću skroz do kraja. Sad sam negde možda nekih 40%, ima još nekih 60% da se uradi, ali bože moj, uradit će se. I onda posle toga ima još tu neke finese da se urade, treba stepenice išalovati, da, to ukoliko budemo radili, to ću obavezno snimati na koji način ćemo mi to da uradimo. Vi ostavite neki komentar, da li možda znate nekog ko ima u vašim krajevima, pričam za Vojvodinu, da može da isporuči pumpu koja ima recimo tu surlu, da se tako izlazim, to jest pumpu dužu od 40 metara, bilo bi ekstra, kako su rekli ovde kod mene u okolini, navodno 28 metara je maksimum. Tako da eto, to je bilo to što tiče, ajde da kažemo, ove kraće epizode i mi se vidimo naravno u nekim od narednih klipova ili epizoda.